Lov na blago. O da, moj je red. O, izvinite. Trebalo je da je prebacim, ali nisam imao sreće. O čoveče, deco, celo jutro vas molim da budete pažljiviji dok se igrate. Zar ne vidite šta radite? Pokušavamo da čitamo ovde. Potrudit ćemo se, ali ne mogu da pričam u ime Oskarovog tima. Snickerse, vidi, preslaba ti je serva, a Sparki, tvoj servis je prejak. Naš je red! Šta tu piše? O, ništa. Ne piše ništa, društvo. Hoperu, šta piše tu? Znate šta, ništa posebno. Nije ovde. Utakmica je završena. Sljedeći put ćemo vas pobediti, papa. Da, to ćemo da vidimo. Kuda ćete svi? Šta je to? Šta je to? To je mapa do blaga. X označava mesto. Možda da izgovoriš glasnije da te svi čuju. Kako da znamo gde je severoistok da bismo išli 100 koraka u tom pravcu? Pip ima kompas. Hajde da ga pozajmimo od njega. Da, idemo. Pipe, možeš li molim te da nam pozajmiš kompas? Samo na kratko. Vratit ćemo ti ga kasnije. Da, važi. Da. Izvolite. A šta će vam kompas? Pa, znaš, krenuli smo u potragu za blagom. Moramo nazad u šumu da izbrojimo 100 koraka. Čekajte, idem i ja. Hoću ja sa vama. 10, 11, 12. Čekajte, zabrojao sam se. Čekajte, društvo, moramo iz početka. Nikad nećemo naći to mesto, prespor si. 12, dobro, u redu. A sad 15, a sad 17, to je to. Dobro, šta sad? Sad treba da nastavimo ka istoku i napravimo isti broj koraka kao u prvom zadatku. Pa šta? Ali ne možemo. Zašto ne možemo? Vidite, naša mapa počinje od 7. zadatka. Da li vi tražite izgubljeno blago? Šta ćemo opet u Pipovoj kući? Vraćamo mu njegov kompas? Ne. Ovde smo jer je njegova kuća na 100 koraka severoistočno od šume. Vidite? Šta sad? To je to. Ne piše više ništa. O, društvo, vidite. Ovde je znak da je ovo prva stranica. Što znači da je druga stranica sigurno tu negde. Ako je druga stranica kod vas, društvo, onda je prva sigurno kod Oskara. Evo ga, dolazi. Možemo li samo da vidimo koju stranicu vi imate? Samo na sekund. Odmah ćemo vam je vratiti. Onda nam dajte vašu da možemo da je pogledamo. Vratit ćemo vam je posle. Čekaj, stani. Nisam još pročitala. Čitaš i hodaš sporije i od mene, draga moja. Hajde da svi zajedno potražimo blago. Nije to lopta za odbojku. Hajde da spojimo stranice. Zašto da ne, upravo si. Biće još zabavnije. Oskare, šta piše? Koliko koraka treba napraviti u prvom zadatku? 2. 1, 2. Imam ga, blago je ovoj šupljini. Ura! To je lopta. Jel onda to znači da smo sve vreme bili na samo 2 koraka od blaga? Bilo je baš mudro zabaviti ih dok ne pročitamo Ostrvo blaga. Bravo, drugarice moja!